E, provodadžija je stigao danas u Šimanovce. Ovo je naša početna lokacija. Ovdje ćete za početak upoznati prvo našu mladu koja se zove Rada. I Rada je rada da ostatak svog života podeli sa nekim, zato sam tu ja da joj pronađem njenu srodnu dušu. Za početak da vidite Radu, a onda idemo i kod prvog kandidata. Počinju provodadžije. Zovem se Radmila. Penzioner sam, majka dvoje dece, imam troje unučad. Želela bih da upoznam neku srodnu dušu, koji bi našli neku hemiju, nešto, da se družimo, da zajedno popijemo kafu, da izađemo negde. Inače sam iz Beograda. Volim da se družim, volim da slušam muziku, volim da izađem, da se prošetam. Perem, peglam, obično kuvam. Volila bih da nađem čoveka kao ja, da voli da izađe, da voli da se kupa, da ide na more, da ide na zimovanje, da voli domaću hranu i da nije alkoholičar. A samo da ima svoje ja ist, da ne misli da ima 30 godina pa da treba da pravi decu. Pa pošto je lepo vreme, ja se nadam da će nam biti jako lepo i prijatno i da će biti jako ljubazan čovek i da ćemo naći neku hemiju, nešto zajedničko. Radojević Slobodan, rođen 19. novembra 1941. iz Šimnovaca, tu sam i rođen. Pa ja sam zidar, to mi je na prvom mestu. Trebalo mi za licencu, pošto radim u obezbeđenju. I tu kad god ima gradilište, ja sam tu. Pa ne mora, eto, držim svinje za mene, nosilje držim. Imam izležene mlade. E to mi je sve, to i sotim se bavim. Popravim oklice kuhinske, prozore, vrat, zavisi, sad se ne rad drvenarija. Sve ide ovo, PVC. Da je ozbiljna žena, jer ja ne volim raskalašne, ne volim, kako da kažem, trošadžije žene. Ja da sam išao, ja nisi išli na more, nigdi, da sam išao, sve to ne bi imao što imam. Supruga mi jako vredna, bila isto ko i ja. I rame uz rame, to smo stekli. Bez ičije pomoći. Meni je svaka žena lepa i dobra. E sad, ako bude moja, bit će još lepša. E, stigli smo kod našeg prvog kandidata. Zove se Slobodan. Živi ovde, to je ta adresa, na pravom smo mestu. Gde se ulazi? Aha, na kapiju, naravno. Opasan pas. Nadam se da ga nema. Dobar dan! Ima li nekog domaćina? Slobo! Ne, nema ovde ništa. Ju, pa gde si, Gudo? Ćao! Gde ti je gazda? Ako nije vamo, odakle čujem neki zvuk, nije nigde. Slobo! Dobar dan! Gde si, Slobo? Dobar dan, gospodice! Domaćine! Pa ja sam dobro, ali ne mogu da te nađem, čoveče. Jedva sam te našla po celom imanju, te tražim. Svugde me ima. Svugde te ima, tu si uključio ovo i ne čuješ me. Pa, malo mašina radila i naš. Evo, izgubih pola sata dok sam te našla. Dobro, ajde, kaži mi šta radiš? Šta, to vredan si nešto? Daj da ti pomognem, jel može pomoć neka? Pa, za sada ne može. Što? Pa, zavis kakva ti je volja.
Pa ja, jo, znaš kakav sam ja majstor, gledaj ovo. Begaj. Kad zasučem, dođi vamo pored mene, kad zasučem rukave, pokaži mi šta radiš ti tu sad, ajde. Pa vidiš, pravio sam u vinkli ovo da pravi štucer da namestim, koji štucuje ovdje, znaš. Aha, dobro. A, ima još nešto da ti pokažem. Vamo stani pored mene da se lepo vidiš. Da, tako. Imam tu ja koji se namesta, još ovo. To ide tu i onda štucujem, ovdje ide ova osovina, a ovo ide tako, to. I ti si sad kad sam ja došla ženu da ti dovedem našo to da radiš? Izvinjavam se. Izvinjavaš se? Da. Oprošteno ti. Ako primate izvinjenje. Opraštam ti, evo, primam izvinjenje, oprošteno. Hoću li da idem ja da dovodim tu mladu za tebe? Ajde, bilo bi red. Čekaj prvo da kažemo malo nešto o tebi, ajde. Zoveš se Slobodan i Slobodan si. I da. To je ono što je glavno. Žena nemam 4 godine. Dobro. Nema niko da je smeta. Ako je pametna, ja bi još pametniji. Dobro. Šta će ona ovdje da radi kad dođe kod tebe? Veliko ništa. Kad dođe proleće. To je dosadno. Pa, naćao mi posla. A posle. Da. A to je znači prevara. Prvo tako kao mi... ne mora ništa da ne. Radi, a posle vidi, kad... imam ja baštu. Dobro. Ne mora ako neće. Pa ja to sve sam radim. Pa tebi žena ni ne treba. Onda šta će tebi žena? Ajde, da pa čujem. Pa ko će da me greje u krevetu zimi? A samo za to ti treba, da te greje zimi pa u krevetu. Nego. Dobro, ništa. Ajde, ja sam jednu dovela, pa ti vidi s njom da li će ona hteti pa, da te dobro. Greje. Dobro, a kaži mi ovdje, jel se družiš, jel imaš neko društvo ili ti treba žena baš za neko? Pa neko od mene samo žene dolaze. Šta sad to znači, neće kod tebe biti. Žene dolaze? Zato što ja imam rezance, ima jaja živinski. Kakve rezance? Pa praviš to rezance? Što mesim. Ti praviš sam, jel? Aha, da. O, svaka čast. Kako da, to praviš, hoćeš da mi pokažeš? Pa hoću. Možeš njoj to da posle pokažeš, taman. Važi. Dobro. Pa to još pa bolje. Ti sve radiš, oče, praviš rezanca ovdje, ovo nešto sa, sve živo. Sa drvetom. Ja sam ovdje i struju uvo, sam. Samo je došao glavni onaj što je održao selo, da nacrta plan. Majstor si pravi. Da li si tako i majstor za žene, to me pa zanima. Pa vidit ćemo kakva je ona. A, gde ćeš da je dočekaš? Nemoj ovdje u radionici, mene si dočekao u radionici. Pa evo, ajmo negdje da te smestimo i idem ja onda da je dovodim. Ajmo, Rado, moja. Izvolite. Dobar dan u dvorište. Dobar dan, za početak u dvorište. Pogledaj kako dvorište. Lepo, Boga mogla mi. Mogla bi ti ovdje svaki dan da piješ kafu, moglo a? Moglo bi, šta moglo bi, ti bi baš bi bilo lepo. Piše opasan pas, mada tamo sam ja vidjela nekog malog, znaš kolik nije mali, štene. I ja imam. Eto, jedino što sam srela je to. Slušaj, gospodin je pravi šaljivđija, mislim da će ti se dopasti. Da će Bog, vidjet ćemo. Sad ćemo da vidimo kako ćete da se uklopite. U svakom slučaju, ja te ovdje ostavljam, dalje možeš sama. On se nalazi u kućici, pa ja dolazim posle da vidimo. Važi. Da vidimo kako su se spojili Rade i Slobodan. Dobar dan u kuću. Dobar dan. Izvolite lepotice moja. Pa... ja sam Rada. Svakad ja sam Sloba. U srpski. Ličiš mi na moju suprugu. O, pa nemoj sada još i liči. Čunca mi. Ajde. A moraš biti za mene. Pa može, bude, ajde. Možda bude. Nemam supruge. Pa ćemo da sedemo. Evo, možemo, izvolite. Hvala. Kako ste mi doputovali? Lepo, lepo vreme. Vidi kako ste me dočekali ljubazno. Hvala. Pravi domaćin. Ja bi, pa, ja sam uvek držao da budem domaćin. Ako, hvala Bogu. Evo, 54 godine, 5 ovdje sam, podelio se, došao tu u kuću, ja i moja supruga, to smo sve nas dvoje mojim rukama napravili. Jeste sad sami? Jes, imam unuka, da ne bi sam bio, on je gore u kući. Pa dobro, on je zasebno, da, nije on s vama. Zasebno je, ali da bude meni u pomoći, da ne bi neko pa, hvala Bogu, napravio treba. Mi. Dobro. Da. Unuk je 35 godina, ja ga grdim, prijavi se, provodaži. Pa čekaj, prvo vi da se ženite, pa onda pa, ovo. Pa, gotovo je sad, beba tu. Pa ja ne dam vi da idete, ima da ostanete. Pa to ćemo se dogovorimo. Super. Koliko vi plaćate, mladi? Pa, sve ti plaćam, koliko god ti tražiš,
A i ja ću valjda dobiti od tebe to isto, tako da ćemo biti uzajamni. Pa ja mislim da ćemo se dogovoriti. Trebalo. Naći ćemo se negdje na sredini. Da. Jel može? Da ja znam šta mene čeka od vas. A vidio sam ja vas na televiziji. A vidjeli ste me? Jer vam se sviđa? Kako ne? Pa pita ja mislim... me, kakvu ženu? Rekao, dovedi mi žensku. Pa ja mislim da sam prava žena. To ćemo da vidimo. A mislim da sam možda i sosa. Za mene žena nema da kuva, nema ništa. Ja i kuvam, mesim rezance. Sve radim. A šta ćemo ja i vi da radim? Pa ti ćeš sa mnom zajedno da gledaš i da ocenjuješ. A možemo zajedno da pijemo kafu? Možemo kafu, vino, rakiju. Jel možete rakiju jedno? Ne, to ne pijem. Sok može. Može vino. To je domaće moje. To ćemo se dogovoriti. Dok, da, važno. Okay. Inače, hoćemo da gledamo filmu, hoćemo da idemo na more. E, to nećemo. Što? Ti kažem vama. Što? Hoćemo da idemo u banje. Ne, ja ne bacam pare u ludo. Da ti kažem vama. Dobro. Volim da imamo, da ne kuburimo ništa. Para nikad mnogo, a uvek imam. Pa, para nikad nije dovoljno ako cure. Da. Ako malo stegneš, uvek imam. Cure uvek. Pa cure, treba ti ovo, treba ti ono. Sve to bude. Ja sam, radim u bezbeđenju, čekam sad posao da jave svaku drugu noć. A ili imate imanje neko, imate neku stoku? Nemam, imam stoku, imam, držim nosilje, držim male piliće, nisu mali, sad su izležani, ima 17 komada. Super. Imam bravo oko 200 kila. Oho. Puna dva zamrzivača su već. Oho. Piletinu znači, imam. O, pa te fi. Žena bi mogu izdržavati da jedu, da žive, a ne jednu. Pa dobro, onda žena i treba i da je kuva, a ne samo vi. Pa zavisi ako hoće. Ako vidite noću da radite, ona treba ujutru da vas dočeka. E, da. Tako je bila moja, ja sam radio danju. Dođem na doručak u 10 sati, spremno sve stoji. Pola sata imam rasporeda. Sve jedem i stignem za pola sata na posao. Pa, hvala Bogu. To je sve bilo tu u selu. Bila prava domaćica. Da, svaka čast je. Ja sam inače penzionerka i ja nemam veliku penziju. I ja imam tu 60. Pa te dve bi bile super za jedan život. Da, bome. Ali, kažem, volila bi da nađem prijatelja, druga, koji ima svoje ja. Našla a ne ti. Danas priča ovo, a sutra ono. Ako ti budeš od nema, kod mene to nema. Ja makar propo... Neću švaleraša nekog... Ne, ne, ne. Koji traži sutra da mu neka rađa ili da nosi mini suknje. Koji će ti ovo? Zna se koliko imamo godina. Da, zna se nema šta smo. To više. Dobro, ne moramo da idemo na more. Ne može, da kako. Ti kažem pravo, ja nisam naučio. Meni je rad najbitniji. Pa je, od rada, da normalno da bi stvorio nešto. Da. I da bi mogao da živiš. Da. Išla mi je žena u banju, već onda je morala, bila je bolesna. Pustio sam je, idi 10 dana, hvala Bogu. A dobro išao bi ti sa mnom? Pa još, zavisi. Ja mogu i preko socijalnog da idem. Pa eto vidiš, da. Išli bi i mi. Ja pa provodili bi se mi. Pa ne bi sedli mi samo u četiri čoška. Pa. Ne bi mi samo gledali televizor, pili kafu i jeli. Ima i šta pa da jeste, se radi. Da. Jel tako jer nije? Zima će biti takva. Pa zima i drugo. A proleće ima neće. Ima tu šporet, ima da se loži, da se gleda televizor, ali da. Proleće, leto. To ja imam veliku baštu, hvala Bogu, ako znate to da radite. Pa ne znam, naučit ću se. Cveće volim, da. Naučit ću se da sadim paradajza. E, moja te vola cvete, krom. A ja je nisam dao. Što? Preko cveće je za groblje, a ne za dvorište. Cveće, Boga mi, za dvorište. Kako bi bilo lepo da ima sad muškakle tu napolje, pa da se lepo šarenuje. Bilo je to sve u cveću. One, to čirići oni. I dođe, ja se moram čistim dva dana, seci one loze, mučim se. Pa i vinovu lozu moraš da čistiš. Ovdje imam koristi. Pa imaš i grožje, imaš i vino. Da. E sad sam posadio tamo još 20 loza, to je mlado, to će opet dogodno biti grožđe. Da vam objasnim jednu stvar, da sam ja primio zanat od moje supruge. O, fino. I mesim rezance, nosim i na pijace. Uuu, super. Da. Pa imam ja da kupim, znači rezance nosim u Beograd. Ne, ja ću mesio tišku prodavati. Može i to. Da. I to je super.
Biće mogu ja i jaja. I jaja, biće i mogu sve. Mogu ja sve. Odvedem te na pijace gdje je moja žena tezga, tu, i možeš i rezance, i svi me poznaju, svi su dobri moji. Ma vidi kako smo naše zajednički jezik odmah, bre, za pola sata, bre. Ajde da vidimo. Hajde, gospođe, da vidite šta ja radim još. Ma nisam ja gospođa, ja sam Rada. Nema veze. Za sad sam i gospođa, evo vidite. Ja metim rezanke. Slobo. A pa hoćete, daću vam super. Da može. I tebi i Bojani pojedu. Može, evo, ovo da vidite super. Mašine ove što ja s njima radim. A pa da, tu prvo tanjite, pa posle seckate. E, prvo idem sa ovim, ovom i stanjim sve. Da. I onda sa ovom, a kad dođe širok rezanac, onaj testo, da, ja ga ono param. Za... Param ga sredom da može da ide kroz ovo. Ja pravim i rezance sa makom. Znam. I sa orasima. A ja sam imao i... maka 103 godine i bacio sam ga. Što? Po šta ću užižio sam bio i šta ću. Eto je greo. Ti ako dođete, ja ću da mesim, vi ste prodavati na pijacama. Ja sam lepo rekla s ovo, dogovaramo se. Jaja, rezance, ja sve tezgu. Sve naše imam, eno imam ja i brašna. Tezgu. Ja brašna uvek imam 25 kila. I domaće, vi kako su lepi, žuti. Pa vidi, pegle. Super. Mogu super. Sitniji, mogu krupniji. Kako sitnije, ti ga istrnjiš. Ne, mislim, a imam, mogu ja, imam za krupne, da. Ono, dodatak koji se stavi. Idemo sad da mi pokažete dvorište. Ajde. Ajdemo. Ajdemo. Ajmo. Ajde, slabo. Hajde, vodim sam te da vidiš. Polako. Polako požuri, kod mene je polako tako. Polako požuri. Ja sam sebi isto našla društvo. O, lepo, Bojana, lepo. A ti imaš lepo ja malo. To je taj opasan jo, pas. Jo, kako je opasan. Ne možete ujedne samo. Da završimo posao, oma te ostavim. Ma ko imaš će mene da ujede, vidi ne kako na jeziku, nego na leđi. Pa, hajdemo. Polako da vidiš šta ja radim i sučim se sve bavim. A ima i petlića, pa da bome. Da. Ima njih malo više su. Ali jedan petlić na veliko kokica, pa ti si baš opasan gazda. Gde je još jedan petlić? S one strane ćeš vidjeti šta sve ima. Imaćeš njega da vičeš svak dan. Jer tako i mene zovu. Tako i tebe petlić. Da petlić. Ajde da vidim koliko ima. U, taman ima fino desetak. Da ponesimo, pa taman barem neko... Pa bit će više još. Da ponesemo neko jaje. Ima oprane koje sam čistio. Vidi kako su lepa jaje, prava domaća. Kako me kljutnilo, majku je. Ne da jaje da nosiš? Da, da. O, opasno. E tako, a da vidiš ove ovde, ovo je da podmladak. Vidimo. Sad ćemo da vidimo i to. Samo ovo su sve bele na njega. Imao jo, malo neka, to su mladi. Lepe. Pa to su mladi. Da. A tu nemaš nijedno petliće. O, ima i 7-8, vidi da. Ga. Juče sam čistio od pilića iz one štale. E, ajde sad da vidim šta još imaš. Ajde da vidiš. Oću, oću. E, evo meti taj klin, molim te. Ipak, iako odeš nešto si mi uradila. Imaćeš nešto. Da uspomenu. Da si dirala ja. Klin. Hajde da vidiš ovog bravčinu. A ovdje tu nema, tu sam zaklo sad tog. O, znači evo. Imamo i pečenje. De, odi mala, a to kobasić. Mali. Uo, si ti odi. Veliki. Dođi. Ono se sakrije, viš kako mu se samo glava vidi. Odi mali. Uo, ali je on veliki. Pa ima tu jedno 50 kila, ako nema i više. Daj, 180 mora da ima. Pa daj, sad kad izašu, sad vidi. Da. Opa, bato. Jedan mi se slomio. A što ovaj, nemaš prasića? Ja kupim. A kupiš? Kupim 3 prasa i zranim celu godinu. Držu ja i termaše. Da ti naporno? Skupo je. Ne je mi naporno, skupo je.
to. Pa jeste, ako nemaš, pa imaš svoju detelinu, brate. Pa imam tu detelinu, ali moram kuruđe da kupim. Eto. Hajde, idemo da vidiš. Ajmo. Moju radnju. Ajmo. Čudim se ja bavim. Ovde sam ovo lepio jednim imam godin dana. Ušto su lepe poklice. Ovo još nije završeno. A evo imam ovde ovo završeno. Pa to sada... i prodajete ili samo... Pa prodajem i poklanjam. Znaš. Kad neko dođe, ja dam. To je dobar moj. Evo imam ove da, tri. Da, sloba za uspomenu. Pa lepe hoklice, Boga. I koliko bi tražio meni jednu hoklicu, da? Ne znam koliko će njih da uzme, a jedne moram skratiti za tebe. Znaš. Ti ćeš uzeti jednu, ove dve, od njih koliko hoće. U, toliko si dobar. Svaka ti čast. Nemo kod mene, ja kad nešto... Ti si domaćin. Ali si, ovo je prava stolarska. Ti si za mene žena broj jedan. Da ti, ne jedan, desetka. Pa rada. Rada ne mora rada, da bude prva. Desetka broj, ti si toliko vrediš. Daj Bože, daj Bože. Da. Lepo, majstore. Lada ćeš se tako i pokasti. Majstore, slobo, super. Kod mene nema rada velikog bašte. Ja to sve sam uradim. Pa dobro, tebi treba opet žena da bude kao žena. Da treba mi da kaže dobar dan kako si uveče. Da ti skuva kafu, da ti da rakiju, da ti namesti krevet, da te presvuče. Sve ja to sam radim. Da te obuče, da ti spremi šta će da obučeš. To se sve dogovaram u hodu. Nisam se izrazila. Znate, to sve ide u hodu. Ovako me oceni kako se sviđa. Sve po dogovoru. Da. Slobo, sve po dogovoru. Jer ja kad sam bio mlad, 3 godine. Penio sam se na tavan i pao sam na glavu s tavana. To je bilo 43. ja to ne znam. Mati kaže. Čuti, opet si čujem i zdrav. I, opet ideš. Ali vidi još nešto. Mene je i grom udario. I struja. I opet vidi, opet živiš. Opet hvala živ. Bogu, vidiš. Daj. Čuva te Bog, čuva te onaj. Pa čuva me. Sanio sam. Ja kuj? Sam njega sanio. Pao sam na leđa i on izišao iz vatre. Vatra ne peče. Kaže, ne boj se, ja sam Gospod Bog tvoj. Koju slavu slaviš? Mihovdan. Pa dobro, ja sam... 12. oktobara. Ako, lepo. A vi? Svetog Nikolu. Ili Svetog... I to je lepo. Ili tatina slava, Sveti Jovan Zlatous. Pa dobro, da. Jake slave, jake da. Slave, zato pitam. Da vidiš. Ajmo vidim, sad da vidimo. Sve sam bila lepotu tvoju, vredan si da. Ko pčelica Maja. Mene. Ko pčelica? Još bolje. Radilica. Da, da. O, jesmo li se? Jesmo li obišli celo imanje? Sve yes. smo videli. Šta to nosite? Pa nosimo, kako da vam kažem. Da vidim. Opa! Da. Da vidite sami. Pa to moraš malo da spakuješ iza mene. Pa biće. Može? Ne iza tebe, ispred Ili tebe. Da mi ispečeš sad tu. Može i to. Da ispečem? E. Pa moram i jesti onda s tobom. O, dobro, zajedno ćemo, šta? Pa važi. Šalim se ja malo. Ti si moja unuka, ja imam unuku tako 26 godina. Evo, pristajem i ja da ti budem unuka. Pa ne pa, boj. Doći ću ja da vas obiđem nekad ako ova moja mlada ostane kod tebe. Ako pa se dogovorim, može, može. Pa sigurno. Tebe zavisi da li će ti pristati, znaš. Od koga zavisi, da čujem slobo, od koga nje. Zavisi? Od nje? Da. Sve si njoj prepustio. Što se tiče mene. Pa Boga mi je malo i od tebe zavisilo. Pa, jesu. Aha, ti ako joj se svidiš. Taka je moja bila, ja nju vidim kroz nju. Stvarno. Sam da bude i vredna to ko znači ona. To znači da smo mi baš pogodili. Jeste. A čekaj da čujem šta ona kaže. A ja kažem, moramo da idemo da vidimo onog drugog i onda, a možda i ne moramo. Sad ćemo da se usput to ti. Dogovorimo. Imaš da puno pravo, sad ću nešto ti kažem. Isto je meni rekao, mogla si i meni da dovedeš dve, kaže, pa da biram. Zamisli, a? O, pa, e, vidiš, onda ga, vidiš kako je to, pa, nije vidiš, fair, da. Da, pa, da. Onda, znači, e, ipak nema bolje. Sad za njega druga, ali zato za tebe ima drugi. Da. Pa to mi se ne sviđa. Ti javit. To ti se ne sviđa, pa, da. Slobo. Takav. Šta da ti kažeš? Šta da radim, nećemo... Šalim se malo, znaš da su to pravila emisije? Sve znam. Pa gledao si provodač redovno. Ja. Jel gledaš redovno? Da. Jel uživ? Noća sam gledao do 3 sata. Oh! Učao. Prvo je bilo pre... Znači gledaš i reprize, to su onog reprize. Onog debeloga, matorog onog,
sinoć. Ne znam koji debeli, mato, nemoj tako za moje kandidate. Oni su svi dobri. Svi su dobri. Svi su dobri. Tara je vodila to. Dobro, ti. Slobo ćemo da se trampimo ti i ja. Može. Ti meni to, ja tebi dam ovde nešto što imam iza leđa za tebe. Jel mi veruješ? Dobit ćeš lepo, ovo treba ja da perem, da ne bude ovako prljavo, a ti još dobit čiste. E, dobro, ja ću čiste, a ja ću tebi da dam od našeg sponzora Medele. Nisam ja znao da će danas doći ona, da sam je kupio Biedermajer. Pa to kad ne budeš prosio, brate. Pa ja sam te... Pa te prsten. Prvo prsten, pa Biedermajer. Pa neće ona da oblači venčanicu bez prstena, šta ti, pa ona je moderna. Pa ja nisam kupao prsten ni prvo. Kao i ja isto. E, pa ne, može. Nije trebalo, nije bilo. E, pa onda u odobrenju. Znači da sam ja nju našao za 17 dana. Ubedio i dovo. Po 16 godina. Pa ti si odmah s nogu... Kaže, vidi, s mamom i s tatom. Ja ubedio i tatom i mamu i hvala Bogu. I dobro ženu kući. Dobro, jel želiš poklon paket od Medele? Pa želim. To sam htjela da ti uručim, želim da izvolim. Dam to njoj. Može i to, jel može? Dozvoljeno. Može, hvala ti. Evo. Hvala ti. To ti dajem hvala tebi. Hvala ti. Hvala. I sad šta hoćete, sve ćemo sreći. Hoćemo rezance, obećao si. Sve ćete dobiti. Ajde da pokupimo taj jaj, rezanci, da idemo mi. Čeka nas drugi kandidat, moramo da. I od njega da odemo. Idi, šta hoćeš, uzmi od stolica. Pa vidi, ja kad sam vidio nju, svidela mi se odmah na prvi loptu. Pa dopalo mi se što je žena ozbiljna, nije neka, kako kažem, vetropir. Vidim da je ozbiljna i to je to. E sad, šta će ona odlučiti, kako bude, to zavisi do nje. Sve žene u Srbiji, i lepe i još lepše, nek mi se jave na broj 062-825-4746. 062-825-4746. Ljubim vas i usta i gdje god budete tele. Ja sam Milomir Ičanović iz Dubića, imam 67 godina, udovac sam 14 godina, imam sina i čerku, oni imaju svoje porodice i svoj životni put. Tražim neku srodnu dušu, neku gospođu koja bi htjela sa mnom da provede ostatak života. Godine nisu bitne, tu neku godinu mlađa i tako. Koja hoće da se uda, to tražim samo. Prvenstvo imaju isključivo razvedene gospođe tu, 58, 60, 62, 3 tu. Inače ne pijem, ne pušim, nisam naporan, dosadan i to kod mene ima ovdje da uživa. Odavno ne mogu sam i ovo se prijavljujem sada treći put. Ako bude treća sreća, ja sam uporan i verujem u Happy, verujem u TV Bojana posebno. Smatram da zaslužujem jednu skromnu, dobrodušnu gospođu koja neće zažaliti dok je živa što je mene našla. Evo nas, stigli smo kod našeg drugog kandidata. U pitanju je Milomir Ritanović. Možda ste ga već jednom gledali u provodađijama zato što sam ga snimala, ali nije bilo sreće tada prvi put. Pa idemo da oprobamo njegovu sreću ponovo. Hello! Ima li koga u kući? O, dobar dan. Dobar dan, Bojana, poštovanje, dobro mi došla. Poštovanje, Milomire. I radost u moju kuću donela. Gde si, Milomire, kućo stara? Wow, kako da ne. Ispunjena mi je nedelja, baš ste tako nedelju ukrasili da mi bude baš prijatno i ono. Opet si se prijavio kod nas u provodađije. Molim?
Kažem, opet si se prijavio u provodači. Pa, jesam se prijavio, nisam očekio da tako brzo doći. Pa što, šta se dešava? Pa, dobro, ne može dešava da se nađe bilo žena. Je, pa, prijavljivo sam se dosta dva puta i bilo je poziva nekih, tako, ali nešto meni ne sitničarim i ne tražim nešto posebno. Ali nismo našli neke dogovore, neke prepreke postoje s njene strane i tako. Ja imam, znam šta hoću. I šta mi treba, ništa preterano, ništa posebno. Pa kad je bilo to, kad si se ti sa njom gledao? Pa tako, bilo je poziva iz Pirota, bilo je poziva iz Beograda, bilo je poziva iz Rume, iz Pa bilo je, čujem ja, dosta poziva. Bojana, to poziva. Stvarno 100 poziva? Stvarno. I od 100 žena tebi nijedna ne odgovara? Ne, pa kako ne, ti ne, misli one da ti imaju ja neke svoje zahteve, prepreka su im deca, pa daljina, pa ne znam, dostavim kuću, pa ja ne bi ovo, ja ne bi ono. Da prepišeš kuću, nije, to traže, a? Pa dobro, i to imale su neke od su tražile, su ja rekao ne mogu to da ti dam. Šta su ti žene, a? Pa dobro, traže, imaju interes, svi mi imamo neke interese, ja imam interes da ne budem sa. Ja imam neku gospođu, finu, dobrodušnu, ovako ljubku, raspoloženu. Koja može da prihvati Milomira Ristanovića sa ovim godinama, koji ne pije, ne puši, koji je fizički aktivan, psihički stabilan, ne pijem nikakve lekove, nemam zdravstvenih problema baš nikakvih, volim muziku, raspoložen sam, veseo i tako. Ja sam rekao, ti si me pitala šta gledaš ti kod žene? Ja sam rekao oči, osmeh i korak. Verujem ti i uvijek sam ti verovao, a sad posebno. Hvala posebno, samo tako neka ostane. Samo kaži, romantičan je, ono, voli, kak iz, voli ženu da vidi kad prođe kroz kuću. U, kakav težak emotivac. Da. Idem po nju. Može. Ajde, sve si spremio, lepo ti je zategnuto, pa ovde svaka čast. Dao sam sve od sebe, a mogu i više. Draga moja Rado, stigo smo mi na drugu lokaciju. Razlika velika. Tu smo u Čačku, Ljubić, iznad grada, može lepo da se diše. Pogledaj ovaj pogled. Čist vazduh, pogled da. Fin. E, a ovo je kuća u koju idem. Oho, lepo. Oho. Boga, Boga mi lepo. Vidiš kako da vidimo kakav odmah je izmanjila osmeh da, na lice. Da, da vidimo još kakav je gospodin, pa će sve da bude. Znaš kakav da je gospodin? Ja, gospodin je da pravi... Da se ja njemu sviđam. Pravi za tebe, to ću ti ja reći. Eto kakav je gospodin. Kaži mi, je li imaš tremu sad malo? Pa Boga mi ima. Imaš? Imam. A je dobro, jeste sad će da on ja to da razbi. Jeste da ja imam lepe godine, ali trema je uvek tu prisutna. Uvek je tu, dobro, samo nemoj da te blokira. Pa neću, nego... valjda. Tu si ti. Ja sam tu da uletim kad bude zatrebalo. Da uvek pomogneš. Ajde. Samo mi kaži još jednom kako se gospodin zove, zaboravljaš. Sad ćeš ti da ga pitaš. A dobro, dobro. Dobro. Doviđenja, vidimo se, ajde, čujemo vidimo se. Ajde, vidimo se. Kuc, kuc. Je li ima tu neki mladoženja? Pa ima mladoženja spreman. Dobar Jel, dan. Jel čeka, dobar dan. Poštovanje, dobro mi došla. Rada. Ja sam Milomir. Hvala. Izvoli, sedi. Mijomire, inače, kako ste? Jeste dobro? Jeste pa se tako, sad ću ti reći sve to. Okej, ovdje da ne smeta, Rado, tako. Pa dobro, sad reci ti meni kako ti putovala, jesi naporno super. Do Čačka? Nije. Jesi bila kad u Čačku? Nisam nikad, prvi. Nije šta posebno. Pa nije ništa, lep grad. Kako si ti ovako? Ja sam zdravstveno, hvala Bogu, dobro, da kucnem u drugu. Bravo, bravo. Mijomire, ajde ovako da mi kažete. Jeste slobodan čovjek? Jeste. Jeste udovac? Udovac. 14 godina, 15. Jel imate dece? Dva sina i čerku. Jesu sa vama? Nisu, ne, daleko su. Čerka je malo bliže tu. Odavde 60 km, sin je mnogo daleko. Tako da sam ja... Sam? Sam. Baš udovac. Ali nisam sam, jesam sam, nisam sam i tako. Pa ima neka, ima sigurno neka žena koja sprema, vidim kako ne, je lepo čisto. Ne, ja uređujem sam i tako ono, kako umem, ništa posebno, tražim ženu koja hoće da se uda. Prvo koja je rasterećena unučadi, dece i tako, koja je slobodna, psihički stabilna, fizički pokretna, ne mora nešto naročito, lepota nije bitna, koliko gledam dušu ko žene.
Pa lepota je prolazna, gospodine, pogotovo u ovim... Ne gledam ja to mnogo, ja gledam dušu ko žene i gledam tri stvari. A kod tebe sam odmah sve video. Koja je to? Tri, oči, osmeh i korak. I šta ste rekli? Desetka. O, super. Ne, nisam pogrešio, nisam pretero. Vidi se odmah, nešto ću ti još reći. Odakle si ti? Iz Beograda. A? Penzionerka. Baš iz Beograda. Iz Beograda. Tamo živiš, a? Voždovac, ako poznate okay, Beograd. A... Tamo živim sa čerkom. Mm-hmm. Imam čerku i sina, imam troje unučeta, unuku i dva unučeta. Mm-hmm. Imam i praunuka. Bravo. Ja sam se rano udala, moja su se deca rano... Na vreme. Na vreme. Bravo. Jedino nisam od sina još dočekala, ali da će Bog kasnije se... Pa dobro, meni su oženjeni udati, sin 5 godina, čerka 10. Pa tako, oni su odlučili tako, nisu imali problem sa mnom nikakvi. Ja nisam se mešao u njihove odluke. Jedno i drugo se udalo nije pitalo, ja sam samo čestitao. A niste vi, ni vi pitali sigurno? Pa ja nisam pitao moje, ali sam onako bio malo nemiran i samo sam kazao ocu, popodne ovo doba, ja se večera ženim u 7 sati, šta odma, muzika odma, prase se peče, pa tako je bilo. Drugo da vas pitam, da li ste pušač? Ne pijem, ne pušim. Da li ste alkoholičar? Ne, poneko pivo popijem, mogu ga popijem u mjesec dana, mogu nijedno. Dobro, i tako, ali jedno. Pa jedno, tako, ujutru, rakijicu ili nešto. Da, ne pijem, ne ali pijem. Niste. Ne. Cigare ne, pa ono, uvek rakijima u kući, kako bio domaćen ako nema rakija, a inače ne postežem to ni nigde. I što sam radio, sam sve živo, ja sam majstor po zanimanju. Pa vidi se da ste sposobni. Pa, to, ako se to vidi, drago mi je. Majstor, sve živo, kapije, ograde, prikolice, garaže, montaž, sve živo, to više iz hobija. I tako dobar alat i tako i dinamika i ovako da me poznaju, volim to. I uvijek sam vesel, uvijek sam raspoložen. Nisam osobenjak, nisam nervozan, volim muziku, volim da zaigram, da zapevam, volim. Hvala Bogu. No kako, žena je za mene centar sveta u kući. A ovaj... Čujem da ste hteli da napravimo gibanicu. Hoćete... Nisam zahtevan, a ako vi želite rado, onda ja to dopuštam sa zadovoljstvom. Šta treba, ako treba vrlo da rad. Pomognem. Vrlo rad. Miomir, da li ste raspoloženi jeste. Da napravimo tu gibanicu, da vidimo kakva sam ja domaćica? Može rado... Ajde. Rado. Ajde. Izvoli. Tamo je kuhinja, pa. Ajde, odna, da vidimo šta ste vi ovde nama... Pa tako, Rado, ja sam to nešto pripremio. A šta treba, ako treba još nešto... Dobro, nije onako kako ja, ali dobro. E, sad ću da vidiš kako Rada to sprema. Pa ćeš možda da prihvatiš Radu kao snajku, mislim, kao ženu. Ma ne bi se mnogo ja razmišljao. Ne znam ja. To nemoj bi trajalo ti, razmišljanje ako, 5 minuta i gotovo. Ako zagori pa kažeš šta će mi ova domaćica vidi zagorilo prvo jelo, šta će biti kasnije. Kad uvijek bude. Će biti slatko, od početka to počne... Slatko i ostane slatko, ako nije.
Moja porodica je velika, mislim velika. Sin i snaja su povremeno, ali ja i čerka i unuci smo tu. Deca su, hvala Bogu, ješna i uvek im treba nešto. I uvek baba, ajde mesi, ajde nešto pravi. I onda baba uvek mora nešto da izmišlja. Nešto slatko ti... slano, pa do... Uvek, na dobro kad unuci, lepo je to. Uvek večito. Kod mene je drugačije, ovaj su moji daleko, tako ja odem kod njih i... A da li bi ti primio, ti, ajde ja kažem ti, ajde da se lepo ovaj, družimo sad za početak. Dobro. Da li bi ti primio moju decu ovako ovde u goste? Može, kad bi ja rešila da dođu. Zato, ima soba gore. Pa zato što ima jedan gospodin rekao, kaže ovaj... Ne, može da zašto da ne, to bi mi bilo drago. I moji da dođu, i tvoji da dođu svako doba. Kad tebi odgovaraju, znači ne bi ja tu ovaj, smeto ništa, ne bi se protivio da dođu, budu nekoliko dana, godišnji odmor, odvoj deo, dođu i ovako, vikendom, nikakve problema nema, zašto? Drago mi bi bilo zajedno ručamo, sve to. I tako da ima s kim da se moram, pogovori, zašto, moram to su ja tvoja pitan. Deca, pa kako? Moram da pitam, da ti voliš ne, u redu, društvo da u redu bude... što pitaš, ali ako je da ne bude muškarcu posle. Žena draga, onda su i njeni dragi. Ja primam... Koga ima, to ima koji se protive, znam, zato... Ja primam samo gledao, tebe. Gledao, ali to je za mene... Evo, uključili ste rernu, je li tako? I ovo je za jedno 15 minuta, 20... Po mojoj rerni, jako brzo bude gotovo. I moja su deca prezadovoljna. Ne volim. E onda imam nekad jogurt, nekad da. Imam mleko, slatko. A kad nema, dobro dođe i čaj ili sok. Šta god, tu smo. Pa znaš šta, sve treba vreme da prođe. Morate se dogovoriti, ne može odjednom. Ma to se odjednom vidi da li je jedno za drugo. A to, to jeste. Se vidi, to se odjednom po ponašanju, po osmehu, po rečima koje se upućuju, to se odmah osjeti da li su jedno za drugo. A ostalo se sve razgovara, dogovara, že vi, gospođe, imate svoje zahteve, svoje neke interese, ja imam moj interes, samo jedan. Ja imam neku ženu pored sebe koja može da me ovako prihvati. I ovo što ja imam, da sa mnom živi, nikakvi više interes drugi. A vi tražite bukvalno prijateljicu, ženu, drugaricu, s kojom ćete da podelite doručak, ručak, kafu. Da. Zajedno, druženje. Da podelim sve, da s njom ustajem, da sa njom pođem na spavanje. Da je probudim ujutru sa kafom, eto, da donesem, da je poljubim i probudim i donesem kafu i ratluk i vodu i poželim dobro jutro. Ili da ne čekate vi samo od mene da ja ustajem ujutru rano, jer ja volim nekad da gledam filmove i do 2 sata i do 2:30. I ja sam taj. Pa ustanem nekad oko 5, 5:30, pa opet odnak legnem, pa onda dok zaspim ponovo, pa onda nekad produžim i do 8, zavisi kako. Da. A on je ustao. I zašto ne bi sad skuvao kafu i meni i njemu i doneo i kaže, ajde ustanem. Retko će to ko da uradi, a ja to uživam. Pa, za ja mene... kao tip čoveka to obožavam i uživam. Nije se nekako ženi podilazim to, ne. Nego ja to radim sa ljubavlju velikom, sa pažnjom, sa poštovanjem i to me ispunjava. Ispunjava i nekako se prijatno osjećam. Bio sam pa moj suprug je takav, 30 godina sam bio sa njom u braku. Znači ono, nikad nije bilo da je, ja čutim, ona zaboravi, a ja sve pamtim dobro. I kad je godišnica, i kad je
8. marti, kad je rođen dan, uvek poklon. Kako se sjetio? Ma, ja. Nešto sam ja načula ovde u vazduhu, neko mi nešto reče. Da li neka ptičica ili neki papagaj reče da ti nešto lepo pevaš? Ma onako, za svoju dušu, nekad ništa naročito, ništa. Ono, što, je li ima želju da ja nešto... Pa ja bih volela. Ja bih volela da čujem. A je ono, oj Rado, Radmila, ili nešto bilo šta? Joj Rado, joj Radmila, šta si sa mnom učinila? Joj oko moje... Oče srce da iskoči, joj Rado, joj Radmila, šta si sa mnom učinila? Joj oči, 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 oče srce da iskoči. Bravo! Bravo! Hajde domaćine da vidimo šta smo mi napravili, a prvo da nazdravimo, da si mi živi za 100 godina. Da mi budeš živa i zdrava. I da me dočekaš i sledeći put. Živa i zdrava i hvala ti što si došla da me vidiš i upoznaš. A ovo ćeš sad da probaš, ovo moje. Da vidiš kako ti se sviđa. Rado, po izgledu, ovo je super, a samo da vidim kakav je ukus. E sad, možda je malo sulja, zato što nema kisele vode. Jer ne radim ono kao kod moje kuće. Dobro. Ali ja se nadam da će ti biti, da ćeš ti biti zadovoljan. Ja ću ja to da probam, odmah ću ja to da kažem. A Rado, što lepo miriš. Što ovde nešto lepo miriše. Ma ja mislim da mogu ponovno se udam. Kako miriše, dobro. A ukus, Bojana, Bojana ukus, pa lepi se za srce. Sad ću da probam i ja. Neću može, samo ti jesti, pa da. Pa dobro. Jel ima tamo za mene? Ima. Ima. E, idem da uzmem. Eno, spremljeno je. Ali ja mislim da ćeš da budeš zadovoljan. Oni, kako nisam zadovoljan, sam prvo što si došla, pa onda sam zadovoljan što si predložila i prihvatila da napraviš ovako divnu gibanicu. Evo ali ja nisam ovo, je ovako, je ono kod nas je drugačije, to ono, poređa. Pa dobro, smijem ja prstima da jedem. Možeš. Ja volim najviše prstima. Reći će kako ova voditeljka seljanka jede prstima. Pa nije seljanka, nego kaže, jedem prstima imać. Zato što su slatko, jedem lepi mi se za prste, to kaže. Ja nekad prejim masniju, ali to sam pravila. Ali ovo sad sam baš htjela zbog vas malo da bude hrskavije, da se čuje. Da se čuje šta se ručka. Odlična je. Gde ima hrane? Joj, kako je divno. Tu ja odmah naletim, Bojana, vidite mi to. Bojana, jel može Rada nekotanje? Samo danas. Hajde da ja ću, idem u prodavnicu da kupim nove kore. I ono, ali ona to ne može sad. Ona mora da se odmori. Vruće. Pa ujutru nek napravi, pa ona meni pola da ostavi, a ona pola da ponese za puta i tako. Pa tamo šta ti bi radio kod sebe samo do sutra? Pa dobro, pa ja bih voleo više, ali... E, pa to. Pa dobro, sad je Rada, znaš ono, ne znam koliko je zauzeta, nisam je pitao, nek me, znaš ono, naljutit će se sad, pokvarit ću sve to odjedno. Da pustimo sad Radu malo onda da priča. Može. Pa Rada bi je ostala, už nema šta veša, Rada? Nije javila deci kako... Nima, to sve ćemo da kupimo sutra. Danas je zatvoreno, ali sutra ćemo sve da nađemo. A kako se kupam večera, sušta da spavam? Ima u kupatoru, ima tuš, lepo, parno njegovo grejanje, toplo, šta ti pa, prava romantika, ali tako, ti ćeš sve svoje da imaju daš. Gore tri sobe, možeš da biraš u kojoj ćeš da spavaš, mirno. Ako želiš u dnevnoj sobi, može i tu, ja ću gore. I tako, nema niko da te uznemirava, niko da te opterećuje. Opusti se lepo, a volio bi malo da prođem s tobom po čašku, pošto si prvi put, pa još neki sadržaj ja imam ovde. Da e, slušaj vidim. Me, molim. Te vaše planove kad ona dođe sledeći put ili ako ostane. Sad ja, mojih 5 minuta, slušaj sad ovo. Medela.
Znaš ti šta je Medela? Znam. Naš glavni sponsor najlepši emisije. Najlepši keksovi. Eto, dobro, evo ti ova kesa, pa stavi pa tamo dobro, negde. Pa dobro, hvala lepo, hvala lepo. Eto, od mene. Pa Bojana, da ti kažem jednu stvar, ja sam ti taj koji voli slatkiše i preće da da... Zato to sam ti ja dovela ovakvog slatkiša pa jednog. Pa ja bi nešto trebao njoj da nešto slatko ne mogu pa, da poklonim. Možeš. Pa drugi put. Pokloni, jesi to nešto pripremio? Njoj. De, ejde, ja ću da dohvatim, de. Ajde, dođe. Tu. Izvolite. O, Vlada. O, hvala. Da je gricaš do Beograda. Da gricaš. I to ona, pa pomala, čite, Milomir. Pa opet jednu kočku, pa opet Milomir. I ali je slatkava čokolada. Tako. A nije to bolje kad ja dođem kući, pa svaki dan pomalo. A tu kad dođe ti kod mene, ja onda ćemo da... Da ne zaboraviš, Milomira, da. Svaki dan da te se seti. A dobro, ja sam teo neko nešto da napišem ovdje, ja rekao da ne budem ono. Nema veze, za drugi put. Od nismo mi, srcu. Da bome, nismo da. Mi divno. Deca. Slušajte divno. Me sada. Molim. Dobit ćete od mene još 2-3 minuta gratis da se pozdravite. Joj, samo, joj, boja. Na. Pa, ne znam, evo. Pa kako draga mi je, fina je, komu kasi. Može ovako dogovor. Ja sada aj, idem, slušaj, jedan slušaj. Minut. Može, povećava minut, 4 minuta dobijate. Jo. Ja čekam mladu 4 minuta. Ako se ne pojavi... Ja odoh za Beograd, znači ona ovde ostaje, pristaje da sa tobom bude. Dobro. A ako ona izađe za 4 minuta, ti posle ćeš morati da se trudiš da dođe u drugu posetu. Do. Da te opet poseti. Kako ja sam ti sredila ovaj prvi date. Prvi susret. Tako okay. Je. Upoznavanje. Jel fair enough? Jeste, pošteno. Okay, pošteno. Pošteno, hvala ti. Pošteno. Hvala ti, Bojana. Mlada, ja sad odoh, pa se nadje možda vidimo za 4 minuta, možda ne. Možda. Ne znam, u svakom slučaju... Videće se. Ovo ću da pojedem, pa ću da ti ostavim tamo tanjiče negde usput. Mi ćemo napraviti dogovor. Ćao. Doviđenja. Doviđenja. Prvi utisak. Prijatno iznenađenje. Divna žena. Nasmejana, vesela, dinamična. Otvorena, iskrena. Gospodin Milomir je jako veliki emotivac, jako je pažljiv, dobar domaćin, vredan, ugostio nas je fino, dobila sam čokoladu. On bi me isprosio odmah, samo da sam ponela stvari da ostanem kod njega. Ispunila je sva očekivanja u svakom pogledu. Prava domaćica. Pa ja mislim da mu se dopala moja gibanica, mada nisam spremala kao kod kuće, jer kući stavljam i kiselu vodu i drugačije kad ti poznaš svoju kuhinju, drugačije ovo, ali ja mislim da mu se dopalo jako. Pa ja nemam iskustvo to da jedem ovako ružice ove, ona meni ja ću ti napraviti ružice, da je nekako ukusno, urađeno perfektno, lepo, pedantno i brzo. Što sam se oduševio, ono baš. Gospodin Slobodin je jako... fin, ljubazan, dobar, treba mu domaćica. Vidi se da je sam, da mu treba neko, mada je on vredan, ima svega i svačega. Eto, vidiš što pravi rezance za supu. I to pravi fantastične rezance za supu. Bolje nego ja. Jako je interesantan, duhovi čovjek, zanimljiv, voli muziku, voli druženje. Mogla bi da ga posjetim nekad kad idem u Šimanovcima, pošto ipak Šimanovci nisu daleko kao druga mesta. Možda bi mogli da se družimo. Ja vas pozivam isključivo, gospođe koje su razvedene, ako im ja odgovaram kao čovjek i ovo što da ja živim, neka mi se jave da razgovaramo i da se dogovaramo. Broj telefona 064 487 5274. Ja vas pozdravljam unapred, zahvalan ako se javite. Svako dobro. Pa ipak ja idem kući, nemam ja 30 godina, idem kući malo da razmislim, pa ćemo se javiti, čućemo se, Čačak je blizu, šta je to, 2,5 sata. Možemo mi da se družimo, a iz druženja može da postane i svašta. Evo dokle je došlo kad sam dva kaputa obukla danas. Ali znate šta je bitno? Bitno je da je moj posao završen. Mladu sam upoznala sa dva kandidata. Ona sada ima da bira. Čini mi se da su joj se dopali.
ne znam, procenite sami. U svakom slučaju, ako i vama treba pomoć provodađije, javite se na broj telefona 064-880-4085. Mi smo tu da vam pomognemo, možete napisati i putem Facebook stranice provodađija, tamo kucajte, nađete nas, a možete nas tražiti i na Instagramu. Sada odoh kući. Ćao!